Pa zato što Severina jako voli tu pesmu i ne bi baš u detalje da uđem, ali to je bila najskuplja pesma. Pevač Magla benda za Telegraf Now otkriva koja je bila najskuplja pesma na Severininoj svadbi veka. Najskuplja pesma? Mislim da je Tanja Savić Suknica. Zašto baš neka to? Neka bude. Kako ste to odradili? Pa zato što Severina jako voli tu pesmu i ne bi baš u detalje da uđem, ali to je bila najskuplja pesma. Suknja na šniranje, spremna je za skidanje. Kad. Kad se ljubav vraća, dvoje dele sve. Kada ljubav umine, samo jedno pati. U ovoj hali je danas bio minus, pretpostavljam. Jeste. I tebi će sutra čekati upala pluća. Ovo prvo što ste čuli, to je glas koji će sutra biti, a ovo je od večeras, kao ono, još uvijek je okej. Okay. Potrebno je neka medicinska pomoć, neka još seksi cica, onako bolničarka. Ne treba mi bolničarka, pošto ima puno posta, mora mnogo se radi, nema bolničarke. Seksi, u stvari može bolničarka, ali seksi cita, cica ne. Da ne zagledim sa seksi cicom, ne volim da lažem. Sad ću da se snađem ja kod ove devojke ovdje uziću. A i bude ovdje? Da. To mi je drugarica. Stvarno? Sve su mi drugarice. Šuška se da je Vladan u vezi sa mladom voditeljkom Ksenijom Bujišić, sa kojom u ovom spotu ima i seksi scene. Ne znamo odakle informacije, ali imamo da odmah presečemo priču i temu. Ksenija je naša drugarica Magla benda, tako da... Opet drugarica. Da, opet drugarica i tako smo snimili da bi malo izgledalo okej. Okay. Tako da fanovi, devojke, ne morate da se brinete, sve okej. Okay. Jel ti neprijatno bude kad snimaš te seksi scene sa drugaricom? Uopšte ne gledam na to na taj način uopšte. Baš ono, sam fokusiran na posao, tako da gledam samo da ispadne to dobro pred kamerom i to je to. Koliko god da je seksi cica, znači ti ne razmišljaš, samo o poslu. Ne, posle potpuno i zaboravim šta sam radio pred kamerama, tako da pogledat ću kad bude bilo gotovo. A ne bi se bunio nikada bi takve scene snimao i glasove ukrstio sa jednom svetskom zvezdom. Mislim, ne možda, nego sigurno bi bila to Rajana. Zato što smo danas snimali neke scene, nije dobra drugarice, ne poznajemo se, snimali smo neke scene i baš ono, tražio sam da ide u pozdini muzika da bi se onako uneli u scene, tako da puštali su Rijanu, pa sam negdje vidio da je to možda to, bilo bi to. A možda nekada i dođe do takve saradnje.